Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, mladi lider SNS-a, gospodin Đorđe Todorović. Đorđe, dobro jutro i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Evo, ti si sa opštine Palilula. Šta ste vi u Palilu radili? Šta su mladi ljudi, aktivisti, radili i tokom koronavirusa i tokom ovog mandata? 4 godine na vlasti. Tako je. Pa, znate kako, i u prethodnom periodu pokazali smo, mislim, pre svega mlad tim je u opštini Palilula i mladi ljudi su se aktivirali tokom ovog vanrednog stanja. Koliko je on starija tebe? Pa par godina, nešto 3-4 godine, mislim da je starija. On je vjerojatno to najmlađi grad. Najmlađi predsjednik opštine u Srbiji. U Beogradu sigurno. Da. Ali ono što smo mi, da kažem, nastavim to, uradili tokom ovog vanrednog stanja, bilo je stvarno impozantno. Mladi ljudi su se odazvali da volontiraju, da pomognu starijim sugrađanima koji su bili poslušni i ostali kod kuće. Zbog svog zdravlja, ono što je bilo važno, jeste da smo ih posjećivali, podelili preko 20.000 paketa. To su volonteri. Volonteri, jeste, to su volonteri. Volonteri koji su se prijavljivali samostalno neke na poziv, moji drugari. A su to vaši aktivisti ili su obični mladi? Ja sam čitao nešto, je bilo par puta i poziva sa nekih medija, kažu gde je 650.000 SNS-ovaca da volontira. Kao da je Srpska napredna stranka bila odgovorna za koronu i to stanje koje smo imali. A posle se ispostavilo da nisu to samo članovi SNS-a. Nisu, to uopšte nisu bili. Mladi ljudi. Svi koji su bili zainteresovani da pomognu, koji su mogli. Kao što su i 2014. godine pomagali tokom onih majskih poplava, kao što su i prethodne godine pomagali u istoj toj situaciji, tako su i ove godine se aktivirali ljudi. Ljudi su osetili, mislim na mlade ljude, osetili su potrebu, kažem, da izađu i da pruže podršku. Ako se ne varam, jeste situacija bila vrlo loša kada govorimo o koroni, ali to je bio, nekako čini nam se da ti mladi ljudi koji su u stranci jedva čekaju da se dokažu i da pokažu da šta sve mogu da urade zapravo. I verujem da ste i vi, između ostalog, da je to bio teren na kom ste dobro vladali jer ste se za tako nešto i pripremali. Tako je, to je ona nova energija koju nose mladi ljudi sa sobom. To možete da vidite u Srpskoj naprednoj stranci i zato je kroz Akademiju mladih lidera profilisan veliki broj mladih ljudi koji se sada i nalaze na listi Aleksandar Vučić za našu decu. Opiši šta je ta akademija. To su mladi lideri. Kad je Aleksandar Vučić predstavio vas, niko nije verovao da će ti mladi ljudi da dođu na razne funkcije, da će biti poslanici, da se vrši smena generacija. Svi su mislili da je to propaganda za taj trenutak. I to samo na poslaničkoj listi. Ima nas iz Akademije mladih lidera i na listi za Aleksandra Vučića za našu decu i na lokalnim skupštinama, odnosno koji će ući u lokalne parlamente. Ima ljudi dosta i koji će ući u pokrajinski parlament. Mi smo dosta toga zaista tamo naučili. On nas je čak posjetio više puta, više grupacija, te edukativne centre. Dosta toga smo naučili o njegovom životu, putu kao mladog čoveka, kroz šta je sve on prolazio. Meni je ostalo urezano u pamćenje neka njegova rečenica kada je rekao da ne možemo da živimo na račun budućnosti, već da sada moramo da stvaramo temelje kako bi generacije koje dolaze bile ponosne na nas. Ono što je meni također ostalo kao jedan od jačih utisaka jeste odlazak na Kosovo i Metohiju, gdje smo imali priliku da razgovaramo sa našim ljudima dole. Također i poseta kulturno-istorijskoj baštini Srbije. I onda smo mi tu u stvari videli šta je to što Srbija na Kosovo i Metohiji brani. Mnogi mladi ljudi koji žele da uzmu stvar u svoje ruke i da jednoga dana oni budu kreatori i sopstvene, a i naše budućnosti, već dođu sa nekim predubeđenjima i sa nekim stavovima, sa nekim ciljevima. Koliko se to promeni kada dođete u realnost i kada praktično vidite sve to? Da li politika lakše izgleda kada ste u njoj ili sa strane? Pa, ovo je stvarno jedan drugi moment. Došli ste na pozornicu, reflektori su uključeni, vi sada pokušavate i borite se za ono u što verujete. Ja zaista verujem u plan Srbija 2025 i u bolju budućnost Srbije kroz taj plan koji ćemo postići. To je ono što je predstavio Aleksandar Vučić. Svi mogu sad da posvetim i više od ove emisije da pričam o tom planu, ali ono što je zacrtano, barem za mlade, tiče se izgradnje stanova za mlade bračne parove po uzoru na ono što već radimo sad. U ovom trenutku se izgrađuju stanovi za pripadnike službe bezbednosti. To ćemo isto i uraditi i za zdravstvene radnike, kako bismo im se zahvalili za ono što su uradili u prethodnom periodu, za tu borbu da spasimo i živote i da očuvamo zdravlje naših građana. I sve ono što smo uložili i u zdravstvo i u obrazovanje
i naravno u infrastrukturu, što će biti temelj daljeg ekonomskog napretka, a rezultati sami govore. Videli ste i u prvom kvartalu ove godine, predsednik je o tome govorio. Mi smo prvi u Evropi po tim ekonomskim pokazateljima, po rastu stopi bruto domaćeg proizvoda. Što se tiče zaposlenosti, imali smo težak period iza nas. Nezaposlenosti, konkretno negde oko 2008-2009. Godine, prošli smo kroz svetsku ekonomsku krizu i 400.000 ljudi je izgubilo posao. U ovom trenutku mi prolazimo kroz neku sličnu krizu i pogledamo, dakle, tu 2014. kada smo sproveli te teške ekonomske reforme i na taj način omogućili sada, četvrtu i petu godinu zastupno, da imamo suficit u budžetu. I vi ste videli one mere vlade da pomažemo privrednom sektoru, da pomažemo privatnim kompanijama kako bi sačuvali ta radna mesta, kako ih ne bismo gubili, jer ne možemo da vodimo takvu neodgovornu politiku, moramo da gledamo u budućnost. Đorđe, kada govorimo o mladim liderima, sa mladim liderima, negde najviše volim da pitam prosto vašu neku perspektivu. Šta je ono što vi vidite? Jer kažu da je ta sveža krv neophodna. Šta znači ta sveža krv? Šta je to što vi unosite sada u novu politiku, u novu stranku? Znamo da iskustvo ne može da izostane jer je ono najosnovnije, ali da je to neke nove ideje da su važne. Koje su to nove ideje? Upravo ste sad to i rekli. Dakle, nove ideje, neka nova rešenja, neke nove inicijative. Meni je drago kada vidim i na Palili, kada ste već spomenuli, meni je drago kada vidim petu Beogradsku gimnaziju da se rekonstruiše u potpunosti. To je gimnazija koju sam bio. Ali vi ste skoro bili, znate kako je, i onda shodno tome znate šta je potrebno. To je ideja. Tako je, i za mlade ljude, i za studente, i za sutra neki koji će ovde ostati, da ovde grade svoju budućnost, da se ovde zaposle, osnivaju svoje porodice. I zato mi je drago i ovaj deo u kojem ćemo graditi i te stanove za mlade bračne parove, gde će ljudi na lakši način doći do krova nad glavom, da obezbede i taj prvi automobil i posao koji će im omogućiti da tu neku viziju bolje budućnosti ne traže negde na zapadu. Da mogu da ovde u Srbiji osnuju svoje porodice, da se ovde bore i da doprinose svom bruto domaćem proizvodu, odnosno bruto domaćem proizvodu naše zemlje. Na taj način mi možemo iz toga da gradimo našu zemlju, da podižemo nove bolnice, da ne budu oni građani nekog drugog, trećeg reda u inostranstvu. Ovde je važno da ostanemo i da se borimo za ekonomski napredak naše zemlje. Najčešće kada razgovaramo sa mladima koji su u punoj snazi, koji tek otkrivaju svet, koji znaju više nego iko na ovome svetu, bar tako veruju, za njih je politika jednostavna. Oni žele veći džeparac. Dakle, ako imamo više para za izlaske, znači da je politika dobra. I ono što je osnovno, svi znaju pitanje Kosova i nekako kada se, dakle, govorimo o ljudima koji nemaju veze, koji nisu u stranci, koji se ne bave politikom, nego kada je komentarišu. Da li verujete da je jako važno što ste upravo taj neki jaz generacija možda, s tim da imamo predstavnike vaše stranke koji su dugo godina na političkoj sceni? Već su toliko u tome da prosto drugim očima gledaju i na politiku i na Srbiju i na neku budućnost koja je mnogo godina unapred. Kako mladi danas to gledaju? Šta oni vama kažu? Šta je ono što oni vama traže, što vas uhvate za rukav, kaže, e, pošto si sad tu, ajde, vidi, molim te da se reši ovo. Šta je to? Koje su to pitanje? Pre svega, hteo bih samo da naglasim da je Aleksandar Vučić prvi političar u jugoistočnom delu Evrope, u Srbiji tek, koji je prepoznao problem mladih ljudi i koji je rešio da nas aktivno uključi u rešavanje baš takvih pitanja. Eto, on želi zajedno sa nama da možda menja na taj način budućnost naše zemlje i mi smo upravo to, kao što ste rekli, ljudi nas zovu, mladi ljudi poput mene učestvuju i više su se aktivirali u politici, oni veruju u ovaj plan Srbija 2025, ali ono što je meni važno i na lokalu jeste način na kakav ljudi žive, a žive mnogo bolje nego što su živeli pre. Ono što želimo i radimo i popravljamo jeste i asfaltiranje. Videli ste novo izgrađenu Palilulsku pijacu. Sad u ovom trenutku su i postavljeni temelji na izgradnji Doma zdravlja u Borči. Tako da se ulaže u svim delovima Srbije. Ono što je meni jako važno i sa Akademije mladih lidera što sam poneo jeste taj socijalni kapital. Ljude koje sam upoznao i sad u ovom trenutku mogu u bilo kom trenutku kad se nađem bilo gde u Srbiji i u Priboju, Čajetini i u Užicu i u Gornjem Milanovcu i na jugu Srbije, u Leskovcu, u Vranju i na severu, u Novom Sadu, Subotici i Zrenjaninu, da znam da se tamo nalaze neki moji prijatelji, neki moji drugari i da zajedno možemo da menjamo neke stvari. Da ste negde povezani i da zapravo Beograd ne bude
Srbija, nego da Srbija bude svaki grad i da iz svakog grada ono što su najveći problemi negde umreženo rešava. Je li to ideja? Lepo ste to primetili. Drago mi je što radimo i na infrastrukturnom unapređenju, jer vi vidite danas da se do Čačka stiže za nešto malo više od sat vremena. Ono što je važno jeste ta bezbednost na putu, ušteda vremena i novca svakako. U ovom trenutku se radi i železnička pruga koja će kroz neku godinu spojiti Beograd i Novi Sad, gde ćete za pola sata stizati do Novog Sada. Do Niša, u Nišu se gradi još više i više nego što se ikada pre gradilo. 6 novih fabrika otvoreno. Na jugu Srbije je znatno bolja situacija nego što je ikada pre bila. I mi, upravo ste to i lepo primetili, nije beogradizacija kod nas plan. U pitanju je tako, baš naprotiv, decentralizacija, više ulaganje u gradove, u opštine. I to je suština kojom mi želimo da se bavimo, to je suština naše politike na listi. Aleksandar Vučić za našu decu. U ovom trenutku nalazi se veliki broj mladih ljudi iz svih delova Srbije. Ja bih želeo da iskoristim trenutak da kažem, da pozovem ljude da 21. juna izađu na izbore. Verovatno će misliti da je izbor lak, ali znate kako... Obično ljudi misli da je gotovo sve. Tako je, Aleksandar Vučić će pobediti, ali ostankom kod kuće, odnosno na izlaskom na ove izbore, može da se desi neka situacija koja neće ići svima nama u korist, jer bude li bilo ko, ne budemo li imali većinu u parlamentu, to je jako bitno da kažem, ne budemo li imali većinu u parlamentu, udružit će se svi protiv nas. Znate da je takva situacija da niko ne može da razume ovo sve što radimo ili ne vole predsednika Aleksandra Vučića, ali je jako važno da mi obezbedimo većinu u tom parlamentu i sprovedemo ovaj plan Srbije 2025. Đorđe, hvala vam najlepše na izvanrednom vremenu. Želim vam puno uspeha u poslu, u politici i upravo u toj novoj profesiji, da budete predstavnik zaista te mlade generacije i koja će učiniti da naša deca zaista ostanu u Srbiji. Hvala. Nastavljamo dalje.